pa vas vabim še, da pozdravimo dva pomembna snovalca tega filma, scenarista in režiserja Ognjena Glavoniča in pa glavnega igralca Leona Lučeva. Dobrodošla. Hvala. Ja ću početi sa pitanjima. Svi su tu isto da pitaju pitanja, da kažu neku misao. Ognjen, film jest, kao što si rekao, film o očevima, ali jako brzo postane i film o djeci, o sinovima, vjerujem da i o ćerkama. Pošto ti pričaš o nekoj tvojoj generaciji, to nisu oni, ovi mladi, nego ste vi. Kako si ti, kada i gdje si ti bio u 99. godini? Pa, mislim, ja sam bio u Pančevu. To je grad pored Beograda, za one koji ne znaju, koji je zapravo bombardovan odmah prve večeri. I mislim, tako je bilo, pošto mi imamo industriju i rafineriju i petrohemiju i tako, i kasarne i fabriku aviona, delova za avione, tako su sve to lepo gađali. I tih prvih dana je bilo onako malo napeto i strašno, ali posle smo rešili da kad god su te sirene ili to nešto što je strašno, jednostavno budemo zajedno, izađemo napolje, igramo fudbal. I to su neke stvari kojih se sećam, te slike da igramo fudbal, da se dimi ta rafinerija u pozadini. I sećam se tih PVO, to što vidite na početku, ta svetla. Toga se sećam najviše i najviše se sećam tih zvukova i tog straha. Ali u isto vreme sećam se i da, mislim, ja sam tada imao 14 godina i u isto vreme se možda jednako sećam, možda to je važnije, sigurno jeste važnije za mene da sam počeo da otkrijem neku muziku i da sam počeo se zaljubljujem ozbiljno u muziku i iz čega je izašla i želja da pravim muziku, to jest da naučim da sviram instrumenti i da napravim bend. I to je verovatno bilo nesvesno neka želja da artikulišem taj bes ili to osjećanje koje sam imao spram okoline, spram svega toga što se dešava. A kada si došao do želje da počneš da snimiš film, u stvari snimiš filma, možda mogoče ne veste, Ognjen je pred 2 letoma posnel dokumentarec o isti tematiki, zelo drugačen film, Globina 2. Film je bil na festivalu dokumentarnega filma lansko leto, čeprav nos letnico 2016. Mogoče bi ga lahko še kdaj pokazali, mogoče v Kinodvoru. Ker je zelo zanimivo oba filma videti skupaj, odprejo se še več vprašanj, še več razmišljanj. Kada si počel da razmišljaš da bi hteo snimiti film o pitanjima koja se otvarajo tu? Pa 2009. sam prvi put sam pročitao neka 2 teksta koje su u vezi sa postojanjem te masovne grobnice u predgrađu Beograda. Jedan tekst je bio svedočenje jednog od vozača hladnjača koji nije znao šta prevozi. Drugi tekst je bio popis predmeta koji su iskopani iz jama. U toj najvećoj, to je jedna od 4 masovne grobnice koja je otkrivena, najveća je upravo ta pored Beograda, tu je nađeno 750 tela, iskopano je 750 tela i na osnovu tih predmeta koji su nađeni po džepovima i u jamama, na osnovu odeće, jasno je da su to sve bili civili i da je tu kasnije utvrđeno da je bilo 75 dece, da je bilo žena i starih ljudi. Tako da iz ta 2 teksta sam još tada dobio neku ideju da napravim neki kratki film o nekom tipu koji radi neki posao za koji nije siguran šta je, ali kroz dodir i kroz susret sa tim predmetima sazna istinu o svemu u šta je umešan. To je znači bila 2009. Meni profesori savjetovali su me da ne radim taj kratki film, jer zapravo i nije to, ne može da bude kratki film i niti sam imao budžet za to, niti sam znao dovoljno o tome. Ja sam pokušavao da saznam više o tom samom zločinu, o događaju, ali niko nije znao šta više da mi kaže o tome. I eto, tih nekih 2 godine do 2011. sam negdje istraživao
pokušavao da saznam više. Kad sam diplomirao, kad sam završio fakultet, osnovali smo producentsku kuću sa namerom da produciramo ovaj film. To je bilo 2011. I eto, mnogo je trajalo dok se budžet nije zatvorio. Za razliku od prethodnih i tih nekih dokumentarnih filmova kratkih koje sam radio, ovo nije moglo da nastane ovakav film nije mogao da nastane u tim okvirima. Jer je ratni film, jer je road movie i epoha i podrazumeva je mnogo veću organizaciju, mnogo više ljudi i mnogo više novca, nažalost. Tako da je to toliko trajalo i ja sam za sve to vreme istraživao i nalazio mnogo drugih priča i mnogo drugih svedočenja i koje nisam hteo da unesem u taj film o jednom čoveku, jednom vozaču koji pratimo u toku jednog dana, koji je jedan šaf u toj velikoj mašini. Ali sve te priče koje sam otkrivao su mi u stvari prikazivale tu veću sliku i vremenom su one dobile neki svoj glas i tako je nastala Dubina 2 2016. imala premijeru, 2015. smo je radili. To je film u kojem vidite samo lokacije. Uglavnom su lokacije prave lokacije na kojima su se zločini dešavali i čujete glasove svedoka koji su u zločinu učestvovali. I nakon što sam napravio taj film koji je više o celoj toj organizaciji, o tom zavetu ćutnji koji danas traje, kad sam se vratio u ovom scenariju, dosta sam stvari izbacio koje sam već rekao i naravno što se tiče informacija o samom ratu i veliki deo tog konteksta. Film priča jednu priču o nekom društvu, čak više epoha, možda čak ne jednom društvu, čak civilizaciji, šta ja znam. Ali kad je Leon, kad je dobio taj vozač lice i tijelo Leona i kako je to počelo? Dakle, u stvari surađivali smo na scenariju 4 godine. Bilo je više faza scenarija, više faza rada i jedan početak snimanja od kojeg se odustalo i onda drugo snimanje, dosta veliko istraživanje. U stvari neko kompenziranje ogromne energije, želje, potrebe da snimi taj film, momenta kad je to prepustio ekipi i tog nekog suludog rada na filmu koji nije uobičajen, a jako intenzivan. Kako uopće izgradiš ulogu koja nema nekih, mislim ima čak dijaloga koje dosta znače, ali nije ih puno. I kako izgradiš ulogu nekoga koja u stvari nosi u sebe i cijelu tu priču, cijelu neku čak historiju? Nemam pojma, mislim, nemam ti na to odgovor. Ja dosta predajem i kao dijelim. Međutim, ne znam tehniku, u stvari s Ogijem smo 3. dan snimanja mi je rekao, jevem ti, mogu sam uzeti na Turščeka, bilo bi bolje. Jer u stvari je htio taj neki naturalizam kojeg smo izvlačili s tim da je on u stvari govorio s čim nije zadovoljan. I u početku je toga bilo puno, a onda smo negdje uhvatili kod kako to radimo. I nama je negdje bilo ok, međutim svi ljudi koji su ulazili u film sa strane na dan 2, oni su imali kaos. Jer nije uobičajen rad i treba pristati na micanje većine stvari koje znaš o glumi i koju misliš da bi znao ili trebao, to treba odmaknuti da bi se mogu približiti. Tako ne mogu reći da sam gradio lik jer ga nisam gradio, a da smo radili užasno puno jesmo i da negdje podsvjesno upijaš sve te informacije, energije i sve što se dešava i to u jednom momentu počne raditi. Ne znam kako. Tako da nemam ti odgovor. Meni se činilo prije kad smo pričali danas jako bitno to što si rekao kako film nastaje cijelo vrijeme kad nastaje. Sada danas se puno, treba film biti eksekucija pošto nema para, treba razmisliti pa onda ne, ali ti nisi tako radio. Pa ne, ja nisam imao, mislim, jako smo ga dugo pripremali, ja
nisam želeo da budem potpuno spreman za to snimanje. Nekako sam se opirao tome da imam neku knjigu snimanja i storyboard i uvek sam se radovao, razmišljao sam o tom setu kao još jednoj prilici da promenim scenariju, to je da nađem film ili da stvorim nešto drugo, da ne dođem na set samo da filmujem to što je zapisano i što sam zamislio. I tih prvih dana u stvari smo jurili da snimimo to što je zamišljeno, ali onda shvatiš da zbog vremena, zbog novca, zbog rasporeda, zbog raznih drugih elemenata, jednostavno to nije to i da umesto 10 kadrova mogu da snimim 2, kojima sam zadovoljan i odjednom je to postao film, što je uticalo i na ritam rada, ali i na ritam filma, što je uticalo i na estetiku i na kadrove i na sve. Tako da imao sam mali strah kako će to posle biti u montaži, da li ću nešto uspeti da uradim, ali na kraju u stvari zabraniš sebi mnogo stvari i to bude dobro. Staviš sebe u neke uske okvire i znaš gde će da bude kamera, gde neće, to je gde neće da bude kamera, šta on neće da radi, šta niko drugi neće. Znao sam šta ne želim, nisam baš znao šta želim. Da. Tako da eto, to je to, a da, film nastaje non stop, mislim, i u zvuku i promenit ću nešto vjerojatno za neko DVD izdanje, bit će drugačije, šalim se. Ali da, bilo mi je jako bitno da imam taj prostor na setu da mogu nešto da stvorim, da primim te uticaje i lokacije i ljudi i da, eto, odvedemo to negde u nekom drugom smeru. Bi mogoče kdo iz publike kaj vprašal, kaj povedal? Prosim, čekaj. Sve se snima. Hvala za film. Mene zanima ovaj kraj. Kraj mi je jako iznenađujući. Na neki način kao da se prekine vrlo naglo i nekako kao da ostaje u zraku. I zanimalo me je da li je bila neka druga percepcija za neki drugi kraj ili su bili neki razlozi zašto se tako naglo se završi, a tad se nekako očekuje da će se neka priča još otvoriti ili da će biti neko... Zanima me baš o tom kraju. To je jedna stvar i možda još jedno pitanje. Počeli ste govoriti o tom svojem privatnom iskustvu, a u stvari cijel ovaj film je vrlo povezan sa otkrivanjem neke druge istine, bi rekla, onoga što se zna, ali o čemu se ne govori. Tako da i taj dio mi se čini mnogo važniji, barem kao kritika ili kao neko razmišljanje. I čini mi se da je to ona glavna stvar, tako da me zanima taj odnos. Iako je taj privatni život, i tamo ste bili u Pančevu, s druge strane je u stvari ono što je najvažnije ili najbitnije je upravo ta relacija, šta se događalo na tom putu između Kosova i Srbije. Pa da, mislim, film jeste počeo kao neka priča o tom nečemu što je bilo nevidljivo, što nije prisutno u društvu, nečemu što moja generacija i mnogi drugi nisu i mogli da vide i čuju, znači tim nekim zabranjenim pričama i slikama, ali da bi nekako imao sam potrebu da to učinim svojim i pitao sam se zašto ja pričam ovu priču. Šta je tu moje i šta je to što meni govori o mojoj porodici ili o mom iskustvu bombardovanja. I zato je moje iskustvo bombardovanja tu baš pored tih priča koje, što kažete, otkrivanje istine ili nevidljivo. Mislim da je tako jače. Da kada bi to bila samo priča o nekom liku koji eto se otkriva nešto i onda treba to da nosi, to bude kraj, to bi bilo, ne znam, malo, ne bi mi bilo bi mi dosadno, ne bi mi bilo zanimljivo. I u trenutku kad sam napisao i taj kraj, za mene taj film postao o tom kraju i nekako mislim da sve formalno u tom filmu vodi ka tom otvaranju njega prema svom sinu. I za mene je to film. Tako da sve te stramputice na mlađu generaciju, svi ti detalji, ostaci nečega što je preostalo iz prethodne zemlje, iz neke bliže ili dalje istorije, ne služe samo da nas eto podsjete na to, nego i da njega podsjete na svog oca. I nekako sam uvijek polazio iz toga da to treba da bude jedan ličan film, više o osjećanjima nego o toj priči. I nekako, mislim, uvijek sam znao da na taj put sa njim treba da krenete
na način da sa njim rešavate te neke probleme, da probleme koji se pojavljaju pred njim imate i vi, ali mi je uvek bilo bitno da naglasim da postoje neki ljudi koji imaju neke probleme koji nisu u vezi sa tim ratom i s tim zločinom, koji imaju neke svoje tajne, koji imaju neki svoj život. Užasno mi je sad kad opresija i sećanje, da ja sad treba da se sećam tog bombardovanja samo kao bombardovanje. Kao da ja tad nisam živio i neki drugi život. Kao da ja tad se nisam zaljubio u neku devojku ili u neki bend. I užasno mi je kada je film samo jedna stvar. I zato mi je bilo bitno da imam sve te druge stvari, jer za mene je to film u tom trenutku o toj zemlji, ne samo o jednom čoveku ili njegovom poslu ili jednom zločinu. I tako da mi je taj kraj, ne znam, meni to ima smisla. Nekako ja sam znao gde ide, gde on ide i možda je to sad malo ovako slabije vidljivo, ali da. I mislim da na to prvo pitanje, mislim da u tom kraju ipak leži veliki nagoveštaj nečega šta će on uraditi i negde nagoveštaj onoga što ja radim i možda je to isto ono što je veoma lično u tom kraju, je to da imamo jednog klinca koji će napraviti bend i imamo nekog starijeg koji će uzeti kameru, da dokumentuje nešto, barem nagoveštaj toga. Iz neke možda detinjaste zamisli da se tako treba buniti i da je to način borbe protiv ćutnje, fašizma i nacionalizma, čega god. Tako da to je negdje moja borba, ja ne znam za drugo. Iako je možda banalno i smešno da, eto, ne znam. Bi še kdo kaj vprašal? Aha. Halo. Hvala vam na filmu. Imam jedno pitanje koje je možda malo kontroverzno, ali imam mnogo drugara koji su pričali o tom filmu da je antisrpski i tako. I ja sam ga sada prvi put vidio i ništa nisam prebirao o tom prije filma zbog toga. I meni se ne čini da je antisrpski ili tako i baš kako da kažem, mrzim, kad pričaju o antisrpskom filmu, anti da ovako i meni se to, mislim, kak je bio tvoj i u tvoj tima osjećaj kad ste dobili tak feedback na to, jer po meni film o nacizmu u Njemačkoj nije antinjemački film, ali govori o tom nekom dijelu malom, u historiji i isto na Balkanu i sve svuda. Kako je bilo, mislim, vaš feedback na ovakve teorije i sve to? Da, pa, su tvoji drugari gledali film uopšte? Ne znam, dobro pitanje. Pa pitaj ih, da, mislim da nisu, znaš. Mislim, ti napadi su dolazili od strane onih koji film nisu gledali, nisu imali želju da gledaju i koji su ga unapred osudili. Samo zato što, eto, neko spominje taj slučaj. Ali da, mislim da nemam neki problem sa tim. Zašto? Zato što je to samo nastavak istog tog jezika koji je doveo do ovih zločina u kojem i dan danas ja živim. I ovaj film je borba za neku drugu vrstu logike, drugu vrstu jezika. Tako da, eto, ta vrsta osuda onog drugog ili lepljenja tih nekih poternica, samo vodi ka tim, kao što je nekad to bio Albanac ili Hrvat ili Musliman, tako smo sad mi izdajnici, nema više s kim da se obračunavaju ti veliki Srbi, tako da, ne znam, meni je, naravno smo očekivali da će da bude i vriske i nerviranja i napada i pljuvanja i tih 6 meseci od premijere do inostrane premijere do premijere u Srbiji je bila velika kampanja, mislim. Ta pljuvačka i takmičili su se ljudi ko će da smisli kreativni naziv za ono što sam ja i što je ovaj film. Ali kada je bilo najavljeno da će film biti prikazan, to je sve stalo. Barem u medijima, to se verovatno u nekim kularima se i dalje priča, ali u medijima je to stalo jer su shvatili da i tih 6 meseci te kampanje je mnogo napravila kontraefekat. Svi su odjednom pričali o tom filmu i o tom slučaju. Tako da jako su oni sa tim napadima hteli da uguše ponovo, da ponovo zatrpaju
sve te ljudi, sve te glasove ili ljudi koji žele da svojim radom daju glas tim nekim nevidljivim pričama. Na kraju to bio neki kontraefekat, ponovo se o tome negde pričalo. Mislim da je mnogo više ljudi čulo za ovaj slučaj i ovu temu kroz te napade i kroz napade na film nego što je došlo i videlo film. Tako da, eto, kad je film prikazan i posle toga to je sve stalo, onda se prošao neki drugi mod, ignorisanje. Ali da, nismo nešto ni odgovarali, ideja je bila da ne odgovaramo, to se ne obaziramo na taj primitivizam i tu pljuvačku na šofer šajbni, nego samo ideš svojim putem. I to je to, mislim, naravno da će da se mnogi bune, naravno da smo svesni toga. Ja sam to prošao i sa prethodnim filmom, tako da sam imao već iskustvo. Jedino te pretnje neke, kad ti neko preti pa tvoja mama pročita, to je malo gadno, ali onda ja objasnim da nema čega da se plaši. Tako. Hvala. I još jedno malo pitanje, totalno drugčije. Za Leona, na kraju igre i tvoj sin, to ako sam dobro prebirao, je on prvi put igrao, on hoće biti glumac ili nešto, ili kako, jer baš je bio, mislim, delovao mi je kao naturščik, što smo pričali prije, kao da ste samo ga stavili i sad ću otac ti nešto kazati. Pa u stvari mi smo pričali o Ivanu par godina prije, kao nekoj mogućnosti, on je onda bio puno mlađi, 2-3 godine, pa je onda bio na audiciji, nije prošao. Mislim, nije prošao, nego film je išao dalje, onda je ponovio audiciju, pa je bilo više opcija, na kraju je Ivan upao. Neće biti glumac, to je odlučio. Dobro. A izgleda ko naturšček, da, ko dvoje naturščeka. Mislim, divno je kod toga i to smo baš pričali, jer u stvari u tom odnosu ne moram igrati da mi je on sin. On mi je sin. Tako da mu mogu prenositi neke druge stvari. Tako da je to bila neka ljepota i to što u stvari imamo neke svoje fore koje kad se pogledamo kužimo ih. Ne moramo ih igrati. Žive su, autentične su. Da. I lijepo je biti sa sinom u kadru. Lijepo je to iskustvo, mislim, ostaće za uvijek. Ako može samo nešto malo drugačije, Ognjene, otkud poezija u filmu? Ili se desilo slučajno, počev od Marka Vešovića do poetike kadra, jel? Jesi htio takvu fotografiju, takav ritam, baš poetski? Ili se jednostavno desilo u tom procesu da se samo od sebe nametnulo? Čak onaj kamion kad lupa dok vozi, to je tišina. Samo to, hvala. Ne znam, možda je to stvar, ne znam, možda nije tako, a meni u filmu uvijek zanimljivije to nešto sve drugo što je u filmu, sem kao priče, likova. Odnosno, mnogo mi je bilo stalo da kroz to što ću tu dramaturgiju, tako što ću tekst i informacije izbaciti, da nekako otvorim prostor za te druge stvari, da pokušam njima da doprem do nečega u drugome. I cijela ideja ovoga je da se otvori prostor za aktivnije učešće gledalca i da se on poveže sa filmom, da koristim te slike i taj zvuk i sve to da bi ti stvorio neke slike u svojoj glavi koje će onda ostati duže. Tako da moje slike nisu bitne, da li su lepe ili ne. Ali kroz taj ritam i kroz cijelo to iskustvo nekako nadam se da će se stvoriti neki drugi oblik u tebi koji će ostati. I ideja je cijelog filma meni bilo to seme, to drvo na kraju. Tako da kad sam to negde skapirao i kad sam znao da je krenuo film kao neka prava linija, kao neko stablo, znao sam da moram i te grane sa tim na izgled nevažnim likovima i da i ceo film u stvari da tamo nema spomenika, nigde nema spomenika žrtvama u tim ratovima, da ovo treba da bude, ne da treba da bude spomenik, ali treba da bude nešto što treba da se primi ili ne, kao neko seme i to ako trebamo 10-15 godina da postane vidljivo ili ne, to je to. To je neka ideja bila da jednostavno, eto, ti si saučesnik moj u pričanju ove priče, ako ti, eto, primiš ovo i ćutiš super ili ti se ne sviđa, okej, ali kod nekog će da se primi, neko će pričati, neko će to preneti dalje.
To je neka ideja bila. Še kakšno vprašanje? Meni se danes njihova pitanja čine fina. Bolje od mojih banalnih. Da, ali možda još da pogledamo u budućnost koliko gledamo natrag. Šta radiš sada? Da li razmišljaš o novom filmu? Vidim nešto što aplicirao sam neki fond, neki manji film, ali vidjet ćemo. Da, neću da pričam mnogo o tome, ali dalje sam ni ne znam šta će to biti, imam samo neku ideju. Ali da, ja imam 7 godina sam pravio film i svake godine sam imao neku novu ideju za film, tako da to stoji negde zapisano. Ali dao sam sebi rok do maja da ne radim ništa, pa od maja ću zapravo izabrati čemu ću posvetiti naredne, nadam se 2-3, a moguće 5-6 godina do sledećeg filma. Tako da, to je sad već razmišljam ali kao producent, ne samo kao autor. Sam kroz ovaj film prošao i kao producent, da. Ali, da. Imam tu neku ideju o nekom black metal bandu u Banatskom selu. Tako da, to je neka ideja. Bi še kdo kaj povedal, kaj pripomnil, vprašal, prosim. Super mi je što znaš da je to Kosovo, ja nisam, da. Ali, šta misliš ko je? Ko su ti ljudi, taj lik i ta žena? Ko? Ne znaš ko su, zna neko, Ko? Vozač? Nije? Možda. Jeste. Bravo. To su roditelji od ovog stopera koga poveze. Mislim, to je bilo u scenariju, ali namjerno sam izbacio da bi neko... Mnogo ljudi poveže i misli da je on jedan od tih vozača, da je jedan od učesnika u tom zločinu. Ali zapravo razgovor koji on vodi s tom ženom je gde je on. Da. On kaže sjebo sam, vidimo ga na isto mesto da gleda za onim kamionom. Tako da ne znam. Ok, hvala. Ali nije pogrešno ako se to ne pročita. Nekako mi je to mi je sad u nekom formalnom nivou prvo to neko skretanje koje te malo izbaci iz ove jedne priče i onda mi je odgovaralo da bude što najjasnije. Ova sva druga odvajanja su na klince, na decu i negde tu nisi, već se navikneš na taj stil. Tako da je sa te strane bilo je veliko dvomljenje da li to da ostane u filmu ili ne. Znaš, to je jedna od posljednjih stvari koje sam rešio da ostane i da, možda je nejasno, ali nekako mi ide s film. Mislim da je super. Mislim, ovakav film zaslužuje da ga se pogleda više puta, tako da nisam pitala, možda bi u drugi put skužila. Hvala. Snimili smo, on kada mali sedne na onu ljuljašku, tamo kada dođe, on ima ovu torbu koju uklja ceo put, ovu žutu torbu koju čak Nemanji ne da nešto. I on u toj torbi krije fotografije tih i tu se vide ti roditelji, onda on te fotografije cepa i baca i tako. To je sve izbačeno iz filma. Ali eto, čisto da znaš. Odlično, hvala. Še kakšno vprašanje? Aha, prosim. Hvala za film. Jedno super brzo pitanje. Zašto ste odustali od prvog snimanja? Nije to bilo, mi smo imali probno snimanje, ovo je snimano februar, mart, april 2017. Mi smo trebali ga snimamo kraj oktobra, novembar, decembar 2017. Tako da to nije mnogo. Imali smo probno snimanje gde smo probavali kameru, objektive, kostim, kamion koji smo kupili. Tako da to nije baš bilo početak snimanja, to je bilo probno, ali smo trebali da krenemo posle nedelju dana, to je propalo zbog naravno cash flow-a, novac neki koji nam je trebao nije stigao, pošto smo imali sa 10 strana manje količine novca, onda je pakao birokratija nas je omeo za 3-4 meseca. Tako da eto, to je. Nije ni ništa strašno, ali inače smo na snimanju imali raznih situacija i lažno ime filma i lažni sinopsis i tako da imali smo i policiju sa nama i tako. Bilo je zabavno. Hvala. Sorry, može još jedno kratko, sad kad smo već bili kod bendova i muzike, zašto si odabrao Pase, a ne znam, Sixpack ili nekog iz Srbije? Pa zbog teksta. Okay. Mislim, i super mi je pesma.
Mislim, odlično je, ali... Meni je veći problem to što je to novija pesma nego što je na hrvatskom, znaš, to je negde, ali na kraju ima 3 stvari koje se dese, koje izbaci iz epohe. Jedna su i izbaci iz realizma. Jedna su ovi baloni, jedna je ovo fotkanje praznog kamiona i treća je ta pesma. Tako da mi je tu negde ostalo kao, ok, može, to je već nešto što govori o usmeravanju na budućnosti i taj veći, da taj nagoveštaj bude jači. I sa tim tekstom isto, ono. Da, i taj, tako da eto, to je super pesma, da. Sviđa mi se. Hvala. Više kdo kaj je prašao? A, super. Ipak me zanima zašto o bendu i šta ćeš tu naći? Šta? Zašto imaš ideju da snimaš film sa bendom i šta ćeš tu naći? Sa ovim black metal bandom u selu. Pa ne znam, znam da sam ja imao black metal band u malom mestu i znam kako je to isto. Mislim, to će biti komedija, da. Ali imam neku ideju da se neko krije u tom selu i da se ovi black metalci trude da budu veoma zli, a neko veće zlo se tu krije i njihovi roditelji ga štite. Banatsko selo. Treba se paziti sakrivenog zla, ne? Da. Treba mi slon za taj film. Da. Imat ću vašar neki na početku i tako. Ali kada to budem snimao, čućemo se, volio bi da... Karpo. Še kakšna misel? Ja bi se vama zahvalila in vas bi povabila, da mogoče še kakšno besedo rečemo pred dverjo ob kozarčku. Hvala, najlepša hvala. Hvala.